Generalno mislim da je balans između poslovnog i privatnog života jako bitan, jer treba da budemo uspešni na oba polja. Tako da mene je sve privatno zadržalo u Srbiji, a poslovni put je nekako pratio tu odluku i mislim da nisam pogrešio. Šta najviše voliš na svom poslu? Imao sam sreće. Aj sad. To je jedno pitanje koje sam spremio. Šta najviše volim na svom poslu? Razmenjivanje ideja, nešto čemu se najviše radujem kada dolazim na svoj posao. Naročito zato što smo mi jedan mlad, energičan, talentovan tim u e-commerce sektoru i radim svaki dan da smislim nešto inovativno i poboljšamo našu ideju online.